Ćao, dragi moji kreativci. Danas sam posebno uzbuđena i srećna što snimam ovaj video, pošto sa vama imam da podelim neke jako lepe vesti. Ovo leto je za mene bilo posebno inspirativno i kreativno. Ovo je leto u kome sam odlučila da stvorim sobstvene kreda boje, odnosno da stvorim svoju paletu. Inspiraciju sam našla u, naravno, Annie Sloan bojama, koje ja mislim da su najpopularnije, a kvalitetne boje na našem ovde, na našim prostorima, ne mislim samo na našu državu, nego i na čitav region. A ja sam lično koristila i neke domaće proizvode koje, dakle, nisu fabrički, nego su nastali u domaćim radionicama kao što je Hobby Farba. Snimala sam o tome i sobstveni video i bila sam vrlo zadovoljna i tim bojama. I to me je upravo inspirisalo da ja prvenstveno za sebe stvorim boje i nijanse koje se meni dopadaju, što zbog praktičnosti, a dosta sam bila inspirisana i samom cenom proizvoda. Odlučila sam da te boje podelim i sa vama, dakle da ih ne koristim samo ja, nego da i vama omogućim da možete da ih naručujete. I sad to je naravno značilo da treba pored nijansi osmisliti i u čemu će boje biti spakovane, u kakvoj ambalaži će se nalaziti, pa onda kako će ta ambalaža izgledati. I ja, pošto radim u Somborskoj gimnaziji, imam puno kreativnih i sadašnjih i bivših učenika sa kojima lepo sarađujem, i ja ću vam i kroz neke druge videe pričati o toj svojoj divnoj deci i kakva je naša saradnja. A sada bih prvo spomenula svoju bivšu učenicu, sada grafičkog dizajnera, Stašu Laličić, koja je radila dizajn za moje ove limene kantice u kojima će biti, odnosno limenkice u kojima će biti čuvane i prodavane moje boje. Boje ćete moći da kupite u ambalaži od pola litre i u ambalaži od litre. Staša je dizajnirala čitavu etiketu i moj logo, kao i nijanse boja koje, nažalost, prilikom štampanja nisu najbolje odštampane, ali vi ćete svakako imati i paletu na mojoj stranici, gde ćete moći da vidite tačno kako izgledaju nijanse i da se opredelite za one koje želite. Na samoj etiketi imate nešto o bojama, o načinu njihovog korišćenja, po čemu su to tako specifične kreda boja, a ja naravno planiram vama da snimam, ovo je samo prvi u nizu videa o ovim bojama, što kroz rad, što kroz, naravno, priču. Više o nijansama, o cenama, o načinu na koji možete da, na koji ćete moći da naručite. U pitanju je 28 različitih nijansi boja, biće na mojoj stranici, a naravno raspoložena sam uvek da čujem i vaša pitanja i lično i direktno da vam odgovorim. Pa hvala vam za ovaj prvi put i vidimo se i dalje.